Da, tako je. Svidjeli kako mi je sestra komunikativna, ima samo 12 godina, kako lepo priča, kao da je velika. Pa i ti kad hoćeš lepo pričaš. Da, ali ona bolje od mene. Pa ništa, srećna sam, jedva čekam da ih vidim. Drago mi što sam čula tatu dok je snimao, drago mi što sam videla mamu, što sam videla sestru. Mimu isto, Miminu babu, ovim putem je mnogo pozdravljam. Leto sam bila kod Mine babe, dobila sam njene piliće, dobila sam smokve, povrće kojega i svašta nešto. Jedva čekam opet da je posetim. I nadam se večeras da će se pridružiti i ostatak moje porodice i moje drugarice Slavica i Tina. Ko se čuo ovo koje je snimao? Tata. Tata se znači čuo, čula da. Se i tatin glas, tako reći, i on je bio tu na snimku. Tako je, nadam se da će večeras biti svi. Jesu te obradovale Mimas i Babas? Naravno, mnogo mi je drago što sam videla Mimu. Mima je meni slala i poklon i čestitke tokom cele godine, znala sam da je uz mene. Jedva čekam da je vidim, mnogo sam je se poželjala. Poželjala sam se i nje i svoje drugarice Slavice i Tine, poželjala sam se i Jane od prošle godine. A najviše mi nedostaju naravno mama, baba, tetka, Jovanica. Od Mime. Mimine, Mimine. Mimina. A ni tvoji nisu Marka pozdravili? Pa pozdravili su sve za drugare. Ja ću sa mojima znači, to lako. Znači, globalno da gledamo. Tako je. Znači, nisu ga isto, ista priča kao malo pre, isto. Jeste. Isto bih te i pitao. Mima si negdje izjavila da ćete ići na more kad izađe. Hoćete li svi skupa ići na more? Tako, ići ćemo zajedno svi. Ne znam da li ona dalje sa Grujom, ali evo, možemo na četvoro. Pozdravila te od Gruja. Ma ne, to je kod babe svoje. Da, ali te je pozdravila. Pozdravila me od Gruje? To nisam čula. Pozdravljam ja njega. Marko! Mima i Gruja od svih, a svi su govorili da ništa od njih. E, moj ti. Marko, jedini Miki pa ništa, rekao ja sam rekao sad je malo pre. Kako se ovo zove, tašta, ne, nisam ja očekivao nešto pozdrav od njene porodice. Rekao sam malo pre, ostavit ćemo to napolje, pa ću napolje da popričam i da vidim kako oni imaju gledanje na sve to. Složio bi se sa njom, ona prvo neka popriča sa njima i to neka reši, neka objasni. Pa, Nekako ste rešili da pojedinačno prvo popričate da, prvo pojedinačno, sa vašima, normalno, pa, da. Tako pa onda... Tako je najbolje. Jeste, pa tako je najbolje. Sastanak. Samo da završim ja, pa ti nastavi. Da, ajde. Uvijek me prekineš kad ulazim na priču. Kako se zove, tako ne bi on nek popriča prvo s njima, ona bolje poznaje svoje, ja bolje poznajem svoje, zna kako treba da ima se neke stvari, isto tako i ja. Pa ako budu želeli da me vide i to, normalno ću doći na neki ručak, na nešto bilo šta, popričam sa njima malo da vidim da se upoznamo. Ako i se da... večeras svi sretnete, ja kako ćete reagovati? To sam tako kažem, ja sam vrlo nestrpljiva, ne mogu ja da čekam sutra preko sutra, nakon sutra, to se podrazumeva, večeras lepo bit će tu svi, ruku pod ruku. Dođi vamo. Tako je, da se upoznate i gotovo. Da, upoznaćemo se najnormalnije, mislim, to su neke normalne stvari, zašto ne bi prišao da se upoznam. Sa Sanjom sam ovde 8 mjeseci, isto tako i ona sa mnom. To su neke normalne stvari, priču da se upoznam i ovo ostalo ćemo ostaviti za malo kasnije. Ne moram tu da rešavam sad neke stvari koje mogu da se reše tek kod kuće i van tog prostora gdje ćemo biti večeras. Ali večeras mi je najbitnije to da priđem ja njenima i ona mojima i ja to čisto da se upoznamo. A za ovo ostalo ćemo vidjeti i polako ne žurimo nigde. Vidjet ćemo da, ja još jednom da ponovim, znači ako nije ograničen broj, hoću da me sačekate svi. Ja hoću samo isto pozdravim sve moje drugove i oni što isto ne snimaju svi. Svi ti što se nisu snimali, isto jer očekam da vas vidim sve. I... Hvala vam puno, a mi idemo na sljedeći klip da vidimo ko je sljedeći. Minos! Izgledamo je ovo na pamet.